Ja ne znam koliko videa na YouTube ima vezano za Bali, ali znam da će ovo biti plus još jedan. Da li reč Bali izaziva, sama reč Bali u stvari izaziva efekat wow, ili je Instagram uradio nešto svoje, ili stvarno nešto postoji ovde na ovom ostrvu, ne znam. Ali, ajmo ovako, smeste se udobno, uzmite vaše omiljeno piće, po tradiciji, nećemo menjati. Uzmite vaše omiljene grickalice i ajmo zajedno da izučimo ovo ostrvo. Krećemo. Bali, mesto na našoj planeti koje svi znamo kao idealno za život. Ostrvo bogova, palmi i osmeha. Mesto gde vreme teče sporije, a sve izgleda kao da je iz nekog drugog sveta. Svake godine ovde dođe više od 6 miliona turista iz svih krajeva sveta. Neki u potrazi za rajskim plažama, neki za mirom, a neki jednostavno da pronađu sebe. U ovom videu vas vodimo kroz Ubud, duhovno srce Balija. Vidjet ćemo Tegalalang pirinčane terase, postićemo Monkey Forest, nekoliko hramova, a doći ćemo i do severa ostrva, u Lovinu, gde nas čeka nešto posebno, jutro sa delfinima. Ovo nije samo putovanje kroz mesto, već kroz osjećaj. Dobrodošli na Bali. I posle 9 sati letenja iz Moskve u Šangaj i još 6 sati letenja iz Šangaja do Denpasara, konačno smo na Baliju. Čekamo kofere i idemo u smeštaj. Na Bali smo došli iz Moskve preko Šangaja, a povratnu kartu smo platili 680 € po osobi. Vizu možete dobiti po dolasku i ona košta $35, a možete ju raditi i online preko zvaničnog sajta i tako uštediti vreme. Osim vize od 1. septembra 2025. godine, za ulazak na Bali potreba vam je još jedan dokument koji se zove All Indonesia Arrival Card i koji takođe možete uraditi unapred online, a za one koji nisu uspeli da urade, odmah posle preuzimanja kofera imate nekoliko kompjutera preko kojih možete da završite ovu uslugu. Link za online vizu i za Arrival Card ostavit ćemo u opisu videa. Na Baliju se bez prevoznog sredstva ne može, a da bi stigli što brže na svaku lokaciju koju smo isplanirali za 7 dana koliko ćemo se nalaziti u Ubudu, mi smo izabrali motor pod nazivom Yamaha N-Max. Od sad pa nadalje ovo će biti naš saputnik kroz celu avanturu. I da, umalo da zaboravim, cena za ovakav motor je između 5 i 7 € dnevno. Mislim da je pravo vreme da se upoznate sa našim prevoznim sredstvom koji će biti ovde na Baliju, a to je Yamaha N-Max. Pogledajte ovo, u pozadini palmice, N-Max je tu koji će da bude s nama narednih 7 dana. Sad si našao da prođeš, a? Cici Džan je tu, dobro jutro, jao vidi palmice iza tebe kakve su. Ludilo mogu se uglavnom. Da, ovo je naš motor koji će da nas služi ovde narednih 7 dana. Dobro jutro! Idemo na našu prvu turističku atrakciju za danas. Trenutno je 7:26. Idemo na pirinčane terase Tegalalang. Dobro jutro, patkice! Spremni? Ajmo. Tegalalang pirinčane terase, jedno od najfotogeničnijih mesta na Bali. Ove stepenaste terase vekovima su oblikovane rukama lokalnih farmera, koristeći tradicionalni sistem navodnjavanja poznat kao subak.
Kakav je to sistem možete pronaći na internetu, a UNESCO ga je stavio pod svoju zaštitu. Ono što ovu lokaciju čini posebnom nije samo pogled, već i energija koju osjetiš dok šetaš uskim stazama između pirinčanih terasa. Kada staneš i pogledaš oko sebe, vidiš pravi Bali. Jednostavan, prirodan i nekako savršeno svoj. Tegalang je dokaz da raj ne mora da bude na moru, ponekad se krije među zelenima. Nevjerovatno. Kao ono kad smo bili na Coconut Hillu na Šrilanci. Znaš, kad gledaš neku stvar na internetu, samo na internetu, i onda dođeš uživo. Ludilo. Jako sam srećan što smo ovde. Osjeća se vlaga, ali osjeća se i mir i spokoj. Ne znam, da li možete obratiti pažnju kakve su boje. Koje su sve ovo nijansi zelene. Ljudi, tek je 8 i ja ne znam, pola 9 otprilike. Već ima ljudi. Tako da, ukoliko želite da posjetite ovo mesto, budite jedni od prvih, dođite u 8 i pre 8 čak, da biste mogli na miru da se slikate, da uživate ovde. 25.000 smo platili. Da, ulaz je 25.000 rupi, što je otprilike malo više od 1 eura. Eto. Na pirinčanim terasama možete da iznajmite ovako haljinu, devojke, to jest i da se slikaju u ovim gnezdima. Vidim cenu dole, 10.000 rupi košta ta fotografija. Levo je da se ljuljaju. A da, s leve strane nalazi se ogromna ljuljaška. How much? Yeah. 200,000. 200,000, ok. Ok, evo, čuli ste. 200.000 košta da se malo ljuljate na ljuljašci. A Cici Džan, o, kako lepo izgledaš s tim palmicama, kad bi znala. Pogledaj palmice iza tebe. Da. Ništa, idemo da sednemo u jedan od ovih kafića. Doručak je najvažniji. Doručak je najbitniji obrok, trenutno je, sad ću da vam kažem, 9:20. Idemo da doručkamo, da popijemo kafu i da uživamo, ljudi moji, u ovom prelepom pogledu. Evo, dok se neko skida, preslači ovo. Evo kamerman šta sve ima na sebi. Ovo je jedini moment, brate, bio. Jedini moment. Inače je obrnuto sve. Još jednom, ko ne zna kako se zove, ovo mesto zove Pirinčane terase Tegalalang. Tako da zapišite sebi negde i dođite ovde obavezno. Ajmo. Evo, ljudi, ušli smo u restorančić. What is the name of the restaurant? Bule Bali. Yeah, ok. Evo ga, Bule Bali se zove restorančić. I pogledajte sad ovo. Pogledajte sad ovo, ljudi moji. Evo, prazan lokal. Znači, prvo dođete prvi tamo i obiđete sve, a onda dođete prvi u restoran sa ovakvim pogledom i uživate. Jer ovo mesto će za sat, dva, verovatno biti puno. I nećete imati mesta. Tako da poranite, lezite na vreme, ustanete na vreme i to je to. I pogledajte kakve imate poglede. Pa da li je ovo realno? Da vam pokažem, ljudi moji, još jedan view ovde pravo iz našeg kafića. Znači, izađete, spustite se dole par stepenika. Onda imate ovako jednu veliku ploču, koja je verovatno od nekog lokala. Što se tiče lokala, lokali su vam svuda, pogledajte. Sve su ovo mali lokalčići gde neki su zatvoreni, ovo ovde, na primjer, ne radi. Gde možete da uživate u doručku, u kafi i u pogledu. I pogledajte kakav se pogled otvara sada.
Kakav je ovo raj, ljudi moji. Pogledajte ovo. A mislim da je fer i korektno da vam pokažemo i račun. Znači, 132.000 rupi koštaju 2 kapućina i 2 omleta. Tako da, ljudi moji, to mi je to. Vreme da se pozdravimo sa terasama Tegalalang i da nastavimo dalje. Idemo na sledeću lokaciju. U samom srcu ostrva, okružen gustim džunglama, pirinčanim terasama i planinskim pejzažima, nalazi se Ubud. Mesto koje mnogi smatraju pravim duhovnim centrom Balija. Ovde je život sporiji, mirniji, ispunjen kulturom, tradicijom i povezanošću sa prirodom. Ovde sve odiše mirom. Ljudi dolaze da pronađu ravnotežu, da pobegnu od gradske gužve i da makar na kratko osete kako izgleda život bez žurbe. Ubud je prepoznatljiv po umetnosti, hramovima, yoga centrima i kafićima sa pogledom na neverovatna pirinčana polja. A kad padne veče, po ulicama se osjećaju mirišljivi štapići, čuju se zvuci gamelana i vidi se onaj pravi iskonski Bali. Mnogi govore da ko nije bio u Ubudu, taj nije video pravi Bali. Prošlo je već 2 dana od kad živimo u Ubudu i mislim da je pravo vreme da vam pokažemo našu sobu. Ajmo. Dobrodošli. Znači ovako, imate ovde čim uđete krevet, veliki beli krevet gde spavamo. Ovde sa leve strane, znači kako uđemo, imamo jednu veliku policu, televizor, ovde možemo da ostavimo šta god nam treba, 2 šolje za kafu, šećer, kafa, tako da to je to. Izvinite malo za nered, pošto živimo već drugi dan, ali šta je, tu je. I s ove strane imamo, znači s ove strane imamo ove, kako se ovo zovu, natkasne ove male komodice, gde možda se ostavi nešto, se puni telefon i tako dalje, ormar i imamo ovde frižider. I dalje kupatilo. Znači umivaonik, ogledalo, WC šolja i tuš kabina. Tako da, to je to. Cena 172 eura za 7 noći. Ostavit ćemo link u opisu videa, tako da ukoliko želite baš ovde da odsednete i da vidite pogled, ovo je isto jako bitno. Evo ga. Postoji još jedna stvar koju vam nismo rekli, a to je, pogledajte ovaj zalazak sunca ovde, dok plivate u ovom bazenu. Tako da ovo je još jedna jako bitna stvar. Da možete uvek da se osvežite, da se opustite i da kulirate u ovakvom pogledu zalasku sunca i ovim crkutima žaba i ptica. Ljudi, ništa, kao što rekoh, ostavit ćemo link u opisu videa, tako da ćete moći da rezervišete ovaj smeštaj, ukoliko vam se sviđa, ukoliko želite. To je to, link u opisu. Stigli smo u mesto koje je sveto za Balice. Dolaze ovde da se očiste, pročiste. Vidjet ćete sada ima nekoliko fontana i svaka fontana znači nešto drugo. Ovde na ulazu, sad ćemo morati da se ogrnemo sa ovom njihovom, kako se ovo beše zove, ja sam zaboravio. Sarong. Sarong se zove. Ova kao njihova suknja, jer ne smete biti golih nogu. Da, i to je to. I kao što rekoh, vreme je da se uvijemo. Vreme je da se uvijemo. Evo ga ovako. Znači, sad sam pravi Balijac. Treba mi da ona na glavu kapica njihova i to je to. Mislim da... je li to to? To je to, spremni smo. Ajmo.
Evo ga, pre nego što se potopite u vodu, znači dolazite ovde, uzimate 2 saronga i jedan ključ da biste mogli da ostavite svoje stvari i onda tek idete tamo da se potapate. Jeste, evo ga, znači tu ostavljamo stvari i posle imate vam ove slačionice. I onda ideš da se bućiš. I onda idemo, da se bućnemo, da se očistimo, da se pročistimo od negativne energije, da se prosvetlimo. Na samo 20 kilometara od Ubuda nalazi se jedno od najsvetijih mesta na Baliju. Hram Pura Tirta Empul. Mesto gde lokalci, ali i turisti iz celog sveta dolaze da se očiste kako fizički, tako i duhovno. Ovaj hram je poznat po svojim izvorima svete vode za koje se veruje da imaju moć pročišćenja od negativne energije. Bez obzira na to u šta verujete, a uzgled želeo bih da napomenem da pre nego što smo započeli cijeli ritual, vodič nam je rekao da se molimo Bogu u koga mi verujemo. Energija ovog mesta se jednostavno oseti. Ritual se započinje molitvom, a zatim se ljudi jedan po jedan potapaju ispod fontana. Svaka od njih ima svoje značenje. Jedna je za zdravlje, druga za sreću, treća za unutrašnji mir, za blagostanje i tako dalje. Ne mogu da kažem da sam prosvetljen, ali taj osjećaj mira dok ste u hladnoj vodi uz miris mirišljavih štapića i zvuk šuštanja vode, to se ne zaboravlja. Moram priznati, meni lično je ovo bilo jedno od najlepših iskustava na Bali. There is no life I know to compare with your imagination. You won! What was? The jackpot! Nakon što smo se osvežili u svetoj vodi i upili malo te balenežanske duhovne energije, vreme je da se vratimo u nešto sasvim drugačije, u prirodu, ali onu življu, razigraniju i pomalo nestašnu. Sledeća stanica, Monkey Forest. Mesto gde su glavni domaćini stotine majmuna koji se ponašaju kao da su vlasnici čitavog Balija. U samom srcu Ubuda nalazi se prirodni rezervat Monkey Forest ili ti šuma sa majmunima. Ukoliko se nađete u Ubudu, ovo je mesto koje se preporučuje za obići. Ovo je šuma gde majmuni slobodno šetaju i savjetujem vam da predmete kao što su naočare, minđuše koje vise, ogrlice, narukvice ili bilo šta što može privući pažnju sklonite. Monkey Forest je simbol balinežanskog odnosa prema prirodi i životinjama. Ovde ljudi i majmuni žive jedni pored drugih već decenijama u savršenom balansu. I dok šuma deluje kao prizor iz nekog filma o izgubljenom svetu, energija koju nosi je potpuno mirna i posebna. Ovde imate onu foru, evo ga, za 50.000 rupi da kupite banane i da uradite selfie. Znači kupite banane, date ovom ovde što radi radniku te banane, majmun vam sedne u krilo i foru napravite kao da majmun radi selfie sa vama.
Ljudi, mi se nalazimo na našoj sljedećoj lokaciji, a to je drvo Kaju Putih. Drvo koje je staro preko 700 godina i koje je za Balice sveto. Koliko je ulaz? Koliko da stavimo ovdje? Vidiš, ovdje se upiše datum, naše imeno, dakle smo i koliko ćemo. Ja gledala koliko su ovdje ostali, da ćemo 50? 50 stavlja. Eto, znači donira se, nema ulaz, nema cenu. Znači koliko stavimo. Vidjeli smo ostale, stavljaju po $1, 2, neko 3, neko 5. Mi ćemo 2. Na sat vremena od Ubuda, skriveno između sela i pirinčanih polja, nalazi se jedno od najneobičnijih i najstarijih stabala na ostrvu pod nazivom Kaju Putih. Procenjuje se da je ovo drvo staro više od 700 godina. Ljudi, samo sekund, 700 godina, zamislite. I ono je i dalje živo i živeći još ko zna koliko dugo. Kada stanete ispod njega, imate osjećaj da gledate u živu istoriju. Ono što prvo privuče pažnju je masivno i gigantsko korenje, koje kao da je sa neke druge planete. Toliko je ogromno da možete bez problema da se zavučete unutar stabla, što mnogi i rade kako bi se fotografisali sa ovim čudom prirode. Lokalci ga smatraju svetim mestom i simbolom zaštite, snage i dugovečnosti. Ako imate vremena i ako vas put nanese u pravcu ovog mesta, obavezno svratite i posjetite ga. Naša sljedeća tačka, pirinčane terase Džati Luvih. Ako postoji mesto na Baliju koje bukvalno oduzima dah čim ga ugledaš, onda su to Džati Luvih pirinčane terase. Ovaj deo ostrva je toliko poseban da ga je UNESCO stavio pod svoju zaštitu, a za to postoji i razlog. Ovde se, kao i na pirinčanim terasama Tegalang, koristi isti sistem navodnjavanja, subak, koji je star više od 1000 godina. Džati Luvih je sve suprotno od gužve, nema buke, nema ludila. Samo ti i beskrajno zelenilo. Čuje se vetar, čuje se zvuk vode i imate osjećaj kao da sve oko vas nije stvarno. Jer zelena boja koja vas okružuje upravo tako i izgleda, nestvarno. Ako želiš da vidiš Bali onakav kakav je bio pre masovnog turizma, ovo je to mesto. Na sljedeću lokaciju, ali šta hoću da kažem? Na sve turističke destinacije, na sve turističke atrakcije se plaća ulaz. Jeste, to je $1, 2, 3, 4, nebitno je, nije ništa specijalno, ali te god mogu oni naplaćuju ulaz, tako da imajte to u vidu. Ništa, ajmo. Vi vidite ovu lepotu, ljudi moji, pa pogledajte vi ovo. Evo ga dron. Dron, da, ljudi lete na dron, ljudi. Pa ljudi ne propuštaju ni sekund da fotografišu, brate mili. Tako da, pogledaj boje. Viš koje su ovo boje, ovo je bolesno. Ovo je bolesno zelena boja. Mi smo zašli u pirinčane terase ovde, svuda oko nas je pirinač. I usput imate ovako male ove kolibice gde možete da kupite sebi vodu, sok, neke grickalice. Možete da sednete, da uživate u pogledu. Evo.
Kakav zen. Bože, koliko je lepo. Evo gde smo. Evo put kakav je. Ja moram pešice da idem. Ne vredi. Put nas je naveo na neke, bože ti sačuje, uzbrdice, nizbrdice, da malo da izginemo. Sam malo da se, jesi vidio kako ti je proklizao, jel ima mnogo, idem 700 metara pa ćeš ti dole, onda ću vidim kakav je put. Put je katastrofa. Ove što nas je naveo Google. Ovo što nam je Google mapa dala, put je katastrofa. Ovo je užas. Katastrofa. I ti ovo. I to sve uzbrdo ne idemo, ima drugi put, naći ćemo za sutra, a sad 700 metara ću lagano da se spustim. A ti polako ili ga guraj, ajde, ti si lakši sam. Pa ćemo se spustiti, pa ćemo da vidimo dalje šta i kako. Evo, ja sam sela. Where are you going now? To Lovina Beach. Lovina Beach. Ja sam sela kod jednog čoveka koji je htio da nam Where pomogne. you come today? We stay there 2 days for tomorrow. Tomorrow we'll go back. A iza je Milan koji vozi naš motor. Jer ovo je jeziv put. Ja sam krenula pešice. Ali Telinezija. I on je ponudio da nam pomogne. Tako da nadam se da ćemo brzo stići. Konačno smo stigli, ljudi, konačno smo stigli, evo nas, useljamo se u hotel. Ljudi, reći ću vam nešto iskreno, ovo je bilo jako mučno za mene. Znači, mnogo sam brinuo. A ovo je ulaz u naš hotel. Sorry, već smo ušli i ovde je, thank you. I ovde je, piće dobrodošlice se ovo zove, jel tako? Tako je, a vala značilo bi mi piće dobrodošlice. Ljudi, pogledajte ovde. Odmah sa leve strane. Jedan lep bazen. I ću ja 100% da se bučnem sad posle ovog puta. Posle ovoliko brige, znači tako mi treba neka ladna voda da se malo osvežim da... Ovde je restoran. Ovde je restoran gdje ćemo doručkujemo sutra. I to je to. A zašto smo došli u Lovinu, to ćete tek da vidite. Polako. Živeli. Živaj. Evo, ovo mi je trebalo. Vreme je da se uselimo u našu sobicu. Ja se izvinjam što je ovako malo mračno, ali šta je tu je. Došli smo, sad je trenutno 6:30. Tako da, eto. Ja sam Tanju izgubio, ja ne znam gde. Ćemo da vidimo da li je ovde. Jeste. Ok, thank you. I
Radi klima, dobro. Radi klima, sad su uključili da nam spreme i Čekaj. ulazimo u našu sobicu. I ujedno da pokažemo i vama. Pustimo ovaj ranac. I odmah da pokažemo, odmah ide room tour. Stočić, 2 kreveta. Dobro. Ovdje imamo nešto, šta je ovdje? Ovdje je ormar. S ove strane ogledalci. I ovdje imamo kupatilo, s leve strane znači WC šolja, pravo umivonik i desno je duš. Ništa, to je to. Koliko je cena? 16 € smo platili jednu noć sa doručkom. Eto, 16 € sa doručkom. I bazenčić, i piće dobrodošlice, i sve živo. Tako da, to je to. Sati i 3 minuta i ovo mjesto se zove Lovina i odavde idemo da gledamo i da plijemo sa delfinima. Lovina. Sever Balija koji kao da živi u nekom svom ritmu. Nema gužve, nema haosa, samo duga linija tamnog vulkanskog peska i more mirno kao staklo. To je onaj deo ostrva gdje ti odmah postane jasno zašto ljudi beže sa juga. Ovdje Bali i dalje izgleda kao pre 30 godina. Dok je Canggu i Seminjak pun talasa i skutera, Lovina je mesto gdje vreme ide sporije, gdje su jutra tiša, a more mirnije nego bilo gdje drugde na ostrvu. Najpoznatije je naravno po delfinima. Svako jutro pre nego što se sunce uopšte probije kroz oblake, desetine malih brodića kreću ka pučini da sačekaju ove simpatične morske akrobate. I mi smo se ukrcali u jedan od njih, nadajući se onom savršenom trenutku kada delfin iskoči iz vode dok iza njega izlazi sunce. Za mnoge je to trenutak koji pamte zauvek, susret sa divljinom koja te podsjeti da svet još uvek zna da bude prelep. A nama je upravo Lovina sa svim svojim bojama, mirisima i tim elegantnim stanovnicima mora obeležila jedan od najlepših dana na Baliju. Jurimo ih, tražimo, sad ćemo da vidimo. Trebali bi da ih vidimo uskoro. Uglavnom svi se grupišu na jednom mjestu i onda, koliko ja razumem, javljaju jedan drugome, zato što čuo sam da naš ovaj vozač nekoliko puta je pričao na telefon. Tako da verovatno jedan drugom dojave gdje ih ima i onda se tako grupišemo pa ih čekamo. A onda odjednom čitavo jato ovih prelepih morskih stanovnika. Bio je to trenutak koji ćemo pamtiti još dugo. Videli smo ih! I završena je naša ekskurzija, ljudi. Vratili smo se upravo, evo idemo ka našem motoru i ka našem smeštaju. A nema šta, utisci su, a? Joj, tako su slatki, prelepo, znači tako blizu. Tu mi je on ovako maknuo onim repićem, tu ispred nosa kad su otišli duboko. Blizu su mi baš bili onako. Znači,
Prelepo, prelepo. Ukoliko imate vremena, obavezno dođite ovde na Lovinu i uzmite ovu ekskurziju i plivajte s delfinima i gledajte delfine, tako da ne znam, obavezno, stvarno obavezno. Sad, još jedna jako bitna stvar, da, postoji mogućnost da će malo da vam bude muka od ovog ljuljanja kad on stane i kad čekamo delfine, tako da ko zna da će mu bude muka, nek popije tablete protiv povraćanja i eto, da bude miran i da može da uživa. Tako da, eto. Na putu nazad iz Lovine prolazimo pored čuvenih Handara Gate vrata, jedne od najfotogeničnijih lokacija na Baliju. Iako izgleda spektakularno uživo, nije bilo šanse da stanemo, red za fotografisanje bio je bukvalno preko sat vremena, možda i duže. Zastali smo samo na kratko da bacimo pogled iz daljine, snimili par kadrova, a onda nastavili dalje. Nekad jednostavno moraš da biraš da li želiš čekanje u beskrajnom redu ili da stigneš na sljedeću lokaciju pre nego što se zatvori. Ljudi, stigli smo do Handara Gate-a, čuvene kapije na Baliju, ali pošto je ogromna gužva tamo, mislim da nema smisla. Nema vremena, možemo doći ujutro, neki dan ujutro, ako hoćeš doći. Ništa, iz daleka ovako neka slika i to je to. Moramo da idemo dalje. 3:15 je, tako da evo samo ovako iz daleka. Lepa vrata, stvarno nema šta, ali dobro. Stižemo na još jedno prelepo mesto, Pura Ulun Danu. Jedan od onih hramova koje vidiš na slikama i pomisliš, ma daj, nema šanse da ovo stvarno ovako izgleda. A onda staneš ispred njega i shvatiš da je još lepši. Hram koji bukvalno izgleda kao da lebdi na površini jezera Berata. Ovaj hram datira iz 17. veka i posvećen je boginji jezera Devi Danu, koja se smatra zaštitnicom vode, plodnosti i života. Ovde se osjeća mir, osjeća se miris jezera, a u daljini se vidi magla koja se spustila preko brda. Kao da ste upali u neki drugi svet. Mi smo ovde proveli sigurno nekih sat vremena, ako ne i više, i krenuli lagano put u Buda, jer uskoro je zalazilo sunce i padao mrak, a vi ako planirate posetu Lovini, šteta je da ne svratite ovde. Ovo je obavezna stanica, a i dobro će vam doći da se odmorite od vožnje, ako ste na motoru, naravno. I evo nas, stigli smo na sljedeću lokaciju, Pura Ulun Danu, hram koji se nalazi na jezeru Beratan. Znate šta je najbolje? Na ovom putu koji vodi do Lovine su sva ova mesta. Tako da, ljudi, šteta je da ne iskoristite da dođete ovde da vidite ovo. Ako već prolazite tuda. Evo ga. Stvarno prelepa jedna teritorija, nema šta. Nisam rekao cena karte, 150.000 za 2 osobe. Znači 75.000 po osobi.
Ništa, stigli smo. 300 za dvoje, jel? 150.000 rupi košta karta po osobi i dobijete ovakve narukvice. Get the local guide, sarung, and transportation on the one way up, yeah? And after finish, please return sarung here again. Ništa ljudi, penjemo se, evo nas. Imamo, obukli su nas sve tu, sve, cijela oprema je tu. I idemo da obilazimo hram. Pa dobro, mislim da je to već ovde, evo ga, popeli smo se. Pa manje više da, to je to. Pa super. Inače, hram Pura Agung Besakih je jedan od najsvetih za Balice. Na istočnoj strani Balija, tamo gdje se planina Agung uzdiže kao čuvar ostrva, stoji Pura Besakih, najveći, najvažniji i najpoštovaniji hram na celom Baliju. Mnogi ga zovu majka svih hramova, jer odavde prema verovanju potiče duhovna energija koja povezuje sve ostale hramove na ostrvu. Pura Besakih je ogromni kompleks sastavljen od preko 80 manjih svetilišta. Najimpresivnije je to što je ovaj hram star preko 1000 godina i što je preživeo čak i velike erupcije Agunga. Balinežani veruju da je upravo to znak da je ovo mesto zaista sveto, zaštićeno i posebno. A kada se popneš na sam vrh i pogledaš u daljinu, shvatiš da imaju pravo. Osjeća se neka tišina koja te skroz ispuni. Za kraj našeg prvog balijskog videa, Pura Besakih je savršena završna scena. Simbol tradicije, vere i snage Balija. Mesto koje ostavlja utisak čak i ako provedeš samo par minuta na njegovom tlu. Pa ništa, u principu mi obilazimo svuda okolo naokolo, ne možemo ući nigde, ali dobro. Ispolja je lepo, mogu vam reći. Provjerili smo na troje ovih vrata. Izgleda lepo, ne mogu da kažem. Da, mislim da nije strancima dozvoljeno da ulaze u njihove hramove. Ne mislim, nego ovo sad sam već i ubeđen. Jer mi ni u jedan hram nismo ušli, ali dobro, pošteno. Ništa, ljudi moji, vraćamo se nazad, to bi bilo to. Obišli smo sve hramove ovde. Lepo je, ne mogu da kažem, lepo je. I ovo je mesto koje je za njih jako bitno. Tako da treba doći ovde i videti ovo, da. Ako ništa drugo, neobično je, ne viđamo mi ovakve hramove. Tako da, ukoliko ste na Baliju, da, dođite ovde, obavezno. Hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja. Ako vam se dopalo, bacite like, to nam mnogo znači, a vama oduzme manje od sekunde. Ako ste novi na kanalu, obavezno se pretplatite, potpuno je besplatno, a nama daje motivaciju da nastavimo ova luda putovanja. Pišite u komentarima šta mislite, šta vam se najviše dopalo, kritikujte slobodno, dajte neki recept za palačinke, šta god, čitam sve. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!